utruba ona, to se jede i onda ti povraća sve kosti iz duša. Kao neki kolagen. Bolji su od kolagena, ima to na televiziji. Jedini kuž obnovlja kućicu kao nijedna životinja. Ja to koristim jedno 5-6 godina, ako me vidite na televiziji, da oni nemoj da mislite da je namešteno. Ja sam pekarski radnik ovde, kao pomoćni pekar i mnogo se bolje osjećam. Opšte me kosti ne bole. Jer mnogo ima savijanja tamo, jako mnogo. Što tamo savijanje. I mi magacioneri. Nikad duša vidio. I ništa. Svake nedelje je... I kaže, on obavlja kućicu kao nijedna životinja. Kreće i vraća se u nedelju. To puno znači. Znaš koji se životinje istražuju? Znali su da je ona najsličnija kao, ne znam, ona može biti. Ali zašto je to tako? Sve bi zašto je tako? Ne mogu raditi nikako. To je logika čista. Meni je sve to jasno. A meni dosta je kući. Ja ne znam da sam je rekla. Dosta radi danas. Ne, ja ću da te ugovor, bez osnovu. Ako mi ne ranije, ja ću meni ugovor, ću da je na 5. Ja idem da uđaču. Nikakav, slab klip. Slab klip, nema klipa. Klip treba da ima, jebeš ti to. Ne moram ti u banku, kad kupim papire. Vidi ako možeš, ako možeš. Gledaj da ću Ako možeš. Ne, nije mi kredit. Gledaj ću Kod mami kod dati kad uđe, mama mora automatski da se krvi. Njegov tati zađe. 10. godina, 15. Tako je prašli njegov kako si rekao, želi da vidi. Kren se riba, pošto iskren. Kako si iskren? Ja je bila ušokirana. Kaže, kako smo se radili? Pa rekao, mi moramo izgleda njega da se i onako pogledamo to, ne razumijem. Otac, kako ne razumijem. Možda je zelanje. Stariji, ne razumijem što mi moram njega slušati. Dragane, slušaj na pulka. Hoću da... Ljudi, jedno pitanje isto. Ona moj papa u Grčku izgubio karticu mobilnu. Jel to sad može da se zaustavi pa da dobije novu, misli isti broj da uzme ovdje? Da, dobije novu broj. Isti. Uze tamo grčku karticu, ovu negdje stavio i izgubio. Znači, a dobro. Evo nek ide tamo orno da je kažem. A na mom broju ja moram to sutra da zovem da... Koja? Kažem, čuješ, kažem da mu nema 5G karticu. Ja sam kaže sreda, Alex pocrneo bio 2 nedelje na moru. Krenuo sam od 90 kg na čuču, došao do 130, na mrtvom isto sam krenuo od 130 do 180 i bench od 80 do 150, super, ali smori, dosta. Sad radimo ono neki provizor iz svoj plan, ja. Krijemo bez tih nekih težih vežba. Just to remove one example. Dobro, mrtvo je opet, jačan por, ali zajedno. I plus treniraš dobro. Evo onda je to vrh piramide. Znaš, imaš brdo ljudi koji igraju plivanje. Ali nisu svi rođeni za plivače. Kosti, šup, pa ne vraća se.
Dobro, Matej mi poslao juče prekjuče na Instagram ipak se povlačio vraća iz penzije ponovo. Šta je bio penzija? Ja, to pitanje naša genetika, pa plus radi i sve. Ne možeš svako naš, Krenuo iz imaš ljudi koji su spremni, Da si krenuo jako i sve. a ne na Imam ko staklenu bradu, neki ima dobro udarce, znaš. Ja Stipe Miočić ko životinja. Da. Uđene kosti, Ja sam udaraš, trpi bre udarce. Ono je plavo na kosti, kao životinja. Da, vi znaš što nije što. Pa dobro. Dobro ti moraš duža. Da, pa evo sad i do takvih neći teretant noge mora da gledati. Da, Riha ću raditi sa gumom, cap, jako malo kilaža, 50 ponavljanja da ni ne osjetim. Sreo, brzo pogledaj. Ej, Sreo. Pa to si tebi javio. Ovo neka nije normalno. Pa prskanje i konova. Čisto, brate, nije viš da sam pravi kako bi. Taj moment, evo dakle, taj moment. Sad samo lati ono koja gore na zlobi. Jeste li pate? Joj, pa oni će to mačnjaci. A? Ništa, ja danas kažu mi ovi, ja nisam bio tu, ne radim, ja znao da pitam šta je to se Savolju zvao. Pa kaže, vrati, zeleno mi čisto bilo, jednom mislim da bi poslušao na drugi ovdje, ti si prošao. Jeli, a oni neki samo pođe za zelenom pat direktno na hođu. Evo neću. Ja sam upadio tu kad sam polagao vodu u klinac, to sam sam. Ljudi, jedno pa pusu. I sad da letište, brate, puni gas. Rekno jedno, ja mogu ti tu gas. A kad znaš da će da se ugasi kao što tu baš grade, ti usporavaš i iščekuješ. Nećeš bre, dok teže od tebe, ne sedi. A tako? Ajde. Nizik, manje. Ne, da 150 kg rekao ti manje. Nikad ga nisam vidio. Mislim, ja sam isto toliko, ali forma mi je očajna. Nikad ga nisam. Ja sećam prvi put kad sam radio martirizmu sam 15 godina. To je duplo njegove kilaže. Šta sam trenirao? Ja sam na 5 mjeseci. Ajde. To mi je ostalo... Još na glavnoj radove. Marek, si još na glavnoj one radove. Put. Normalno. Sa svojom braćom. Najjače životinje nagane. Špat. Jesu? Kaže ima. Kaže ima, šabe. Nije patka, nego voli patanka. Da neki pola sata, 45 minuta sigurno. Daj mu. Okej. Neke noge nešto ne volimo toliko. To nisam radio. U duši koristim strepove, ali svakako izradio.
ovako, neke mašine, na primjer, ona bench mašina me kida, brate. Ima par dobrih stvari, da, ali ima i negativno, znaš. Znam, boksina, znam. To mi isto smara, ali jebi. To mi znam. Ne mi račun da ti znaš da imaš. Da, to. Sad Mara, 2-3 predmeta su mi najbolji. Pička, brate, neću moći palo za Ja gledam po forumima i ta sranja, ono, atleti, brate, treniraju godine. Hemiju isto ne volim nikako. Sreće pa ja nisam imam u srednjem. Meni Kemi je bila razredna, pa smo prolazili ono, skoro ni u jednom problemu. Ja ti to prolazim, kako, brate, malo više zapnem, da otvorim sebi kao neka vrata za vikend i da me tu sreće roditelji. A to ono, kad ti doktor to predloži, neki doktor treba poslušaš kad te operiš i to, ali posle, brate, odeš kod nekog sportskog fizioterapeuta da ti leči. Ovo, aj vidim, peretana, I panjenje, brate. Ja mislim da, ali polako. Ali komplementarno je barem. A? Da, baš to. Da, to. Tako sam i zamislio. Znači, sva 4 sporta su vuča ali treba će mi vremena. aj uživo. Mislim, ja sam uspio da učim u nekom rešitaci, ne radim ništa. Otvorim laptop i blej. Dođem u smeni, odredim trening koji mogu i onda stižem sve što mi je prošlo. Mislim, očigledno će mi ovo praviti najveći problem. Ne znam penjanje kako je što se tiče fatiga. To nikad nisam radio, ne znam niko ko je radio i moram da idem za BG da mi se treba. Vrati zanimljivo, baš sam a imam strah od visine jer taj vrati kao da rade da ne vrati. Što bi ja volao da radim? Da skačem u vodu sa 30 metara. Ja to ne bi smeo životu. Skačem onu vodu sa 15, 20, 30 metara. Ja sam skakao otprilike sa visine ovog mosta. Efekte, brate, loše od steroida, ali mišići ti samo pumpaju. Ne, ovo je za oporavak. Sve ću ti nađi. To još nije sve kolagen tu se vidiš. To pa znam treba tik 2027. To je naša vlada. Ali on ti ne pospešuje rast, samo on ti daje apsurdan oporavak. To su pričali da su sad toli kura. Zajeban se puca, da što kad je Larry Wills rekao, kao ne bi verovao šta uzima. Ono Larry Wills prodajući farmaceutika. Da, čini mi je glas drugačiji, čim vidiš da su im koske, brate, nabrekli, prsti, odmah znaš da je forma radi. Ali, brate, ovo je kao trudno. Da, zna ko će živi 30, brate. A već izgleda kod ima 50. Tačno možeš da primetiš kad je počeo koristiti forma radi. Kako počeš da vidiš kad mu rastu prsti ima. Kad izbudiš par dece, brate, počeš da se teraju. Da, Andrej Smajl, on ima da Pa da, ne poremeti proizvodnju.